već od sutra ćemo biti prinuđeni da otvorimo kliniku za ortopedske bolesti kao dodatni COVID centar sa novim ležajevima. Za sada još uvek nismo popunili sve ležajeve na klinici za infektivne bolesti, ima ih još samo pet, ali evo moramo predvideti još jednu kliniku za slučaj da bude potrebe za smeštaj onih obolelih koji traže klinički tretman i kliničko lečenje.